Zdravo svima, ja sam Mađala i imam alergiju i negodite mi nos jer je mnogo crven i zbog toga možda malo čudno pričam. A sa mnom je Đina. Zdravo. Zdravo. Ovako, nas dve upravo sedimo nešto i razgovaramo. Smišljamo koji ćemo video da snimamo. Đina meni uvek pomaže, vi ne znate kakve ona ideje ima. Pa vroko, Đina. Ti se uvijek setiš nešto što ti kažem, pa mi podsjetiš. Da. I odlučili smo da prankujemo Nađu. To jest, ko da je prankuje? Ja i pa će da bude ponavljen kao ovaj... Njen telefon. Njen telefon, ja ću da kažem da je Aleksa. Da, i mi ćemo to nekako krišom da snimimo, da vidimo njenu reakciju, a kao telefon je tamo negde, Đina ga sakrila da niko ne vidi. A može? Da. To ćemo da uradimo na taj način, zato što će ona više Đini da poveruje nego meni, za mene će misliti da je prank. Tako da, Đina, si spremna? Da. A te... Uopšte ne znam zašto mi je bila zoomirana kamera, Đena. Gde je Aleksa? Da ga zove kao da i on dođe da kaže. I da kaže izvini, izvini za misu. Možda povera. Sprva stvar koju treba da uradimo jeste da odemo i da uzmemo i sakrijemo nađen telefon. Ajde, idemo. Idemo. Ajde, njen telefon. Ali pored njene glave ona spava. Znači, moramo tiho da ga uzmemo, da ne primeti. Treba bez papuća. Ja sam već bos. Kako si ti pametna, Đina. Dobro jutro, mama. Imaš kafu. Mi snimamo prank na Nađi. Đina, kaže što snimamo? Pa, ja sam sakrila telefon i ja ću da je kažem da je Aleksa polomio telefon. Kao. To, nismo to... A, da, da, prošli. Da, da. Se sjećaš da je on joj stvarno polomio telefon. Se sveća, to smo zaboravili. Stvarno je polomio. Da, pre koliko to bilo, pre godinu dana. Da, da, bilo je mali baš. Da, da, igrao se ovako i nešto se naljutio. Ne znam, naljutio se ako bacio telefon i udario telefon u sto i puh. A kako ćemo sad malo da smislimo šta je mu radio? Ajde, tu ću vam. Ovako, znači, ako te ona pita gde je telefon, ti kažeš telefon je kod Alekse, sakrio ga i uplašio se. Znači on se kao plaši i sad ga sakrio. Ok? Ako te pita zašto je uzimo tvoj telefon, ti kaže hteli smo da, hteo je da, znaš, ona ide na Google Maps što on voli. I kaže ti si vikala na njega i on je uhvatio i naljutio se, bacio tvoj telefon i pao mu na pločice. Tako nešto, može? Mislim, moramo da imamo smišljenu priču da bi ona poverovala. Tu su kučići, ja? Biju se. Šalim se, to Bungee i Buddy se ponekad bore. Lajkujte ovaj video. Nadamo se da će vam se svidjeti i da će vam biti interesantno. Kada ćemo da uspemo? Uspet ćemo, ćemo da uspemo. Da. Ajde, lajk. Da ga sklonimo ovde i da sklonimo ovu moju svesku ako je bude došla da ne vidi jer ova sveska njoj znači YouTube. Ajde. Kad je budeš me obudila, pričaj glasno da bi se čuo. Ok, a ja ću ostaviti negde kameru. Nađa! Nađa!
Nađa, probudi se! Probudi se, Nađa! Alisa ti je polomio telefon. Alisa ti je polomio telefon. A što laž? Ne lažem. Gde mi je telefon? Pa sakrio ga negde sad je tužno. Gde je Aleksa? Napolj. Zašto mi dira telefon? Ne, zato što hoće maps ovaj. Aleksa! Gde je Aleksa? Napolj. Gde su svi? A zna neko da mi je pomogao telefon? Da. I šta ste rekli? Pa samo Anđela zna. Gde je Anđela? Zove Anđela, brzo je zove. Brzo. Su ljudi normalni, šta? Ne mogu da je nađem. Dobro, a gde je moj telefon sad? Pa ne znam, negdje je sakrio. I nikomu nije tražio telefon, pa gde su mami i tata? Zna neko? Ne, ne govorim niko. Jo, Bože moj, dragi Bože. Baš mi je spao. Idite, nađite vam i tati, kažete tamo da ste i bolni, tati. Onda me budite posle. Ovo je ovo za sve. Jeste videli kad sam uspala? Bravo, Đina, svaka ti čas, ja sam oduševljena. Šta je rekao? Ali zove sad Aleksu da ga... Aleksa, dođi! I da? Da ti kaže, izvini, Aleksa. Bravo, svaka ti čas, baci pet. Bravo. Daj sad, ceki. Kaše! Pa da, bio je kaše, bio je sakriven. No! Jesi se uplašila? Iskreno, ja sam. Pomislila si da je istina? A što? Aleksa, hvala ti što si nam pomogao za ovaj prank. A Đina, ti si bila prava glumica, jel da, Nađa? Da. Gde je moja druga papuća? Kva? Neko je sakrio sad. Aleksa, ne stave Đini papuća. Aleksa, gde si je stavio? Gde si je stavio? Bana! Ljubiš ti mene, ljubim ja tebe. Pa nisam snimila kako te ljubi. Da ti ljubi me. Tuče jastucima. Bijam se, ja bizu. Da ti mi ljubiš. Mi se svako jutro lako mazimo svi zajedno. Pokaži, Aki. Evo, Angelina sad za izvinjenje nosi čašu vode, Nađi. Šta si radila? A, vruća, čekaj, idi na drugu stranu. Šta? Iz frižidera. Daj čašu.
Celu flašu je nosi. Flašicu možeš, a? Otkud znam, valjda je dovoljno. Ali gdje mu je druga kaput špeža? Sad ćemo da nađem. Da pije iz flaše za peglu. Jo, ne, ta flaša je za peglu. Dobro jutro. Ima je druga, kažite mi. Sad ćemo da nađemo, dođi. Dođi. Potraga će. Ne, dokaži mi. Hajdo. Džina. Ajde, Džina. Pa gde ti je papuč? Svarno, gde je? Vrati Medu odmah na mesto. Odmah. Šta si ga bacila na sredo? Ajde. Pa gde je? Pa ne znam, Džina, majke mi ti nisam sakrila. Pa neko sikrila. A? Da nije ovdje u sobi? Nije. Džina, sama si sakrila. Ne. Onda bi je uzela, ne znam gdje je. Evo je tu je gde? Ispod. Tu je ispod. Ja mislim, a? Ja. Dobro, bravo. Našli smo papuč. Onda sam na govorke. Nadamo se da vam se ovaj video svidio. Ako jeste, vi ga lajkujte. Komentarišite. I ja ću vam nešto. A ja, gdje je meni to? I pokazujte moje obrve. Pa imaš ti, ali se ne vide. Tvoje su svetle obrve. I moja. Imaš i ti obrve. Neće da se snimam. Lajkujte video, volimo vas, vidimo se. Ćao! Evo, kaži ćao. Lajkujte video. Lajkujte video.